Ovako, upoznala sam dve osobe koje su dolazile, bile su oduševljene. Ja sam rekla, ajde ja da probam, mada sam ja učila engleski jezik u osnovnoj školi i u gimnaziji i služila sam se engleskim, slušala sam se sadašnje, prošlo i buduće vreme i imala sam svoj jedan fond reči, ali to nije ni jedna trećina od ovoga što sam ja sad ovde čula i saznala. Kao da se magla podigla. Znači, jako sam tad koristila ta vremena, ne znam da li sam ja tad bila uopšte u pravu, sad sam apsolutno, znači imam sliku ispred sebe, kada se upotrebila koje vreme, a da ne pričamo o pasivu i o potencijalu, to zaista nisam koristila. A recite mi, koliko godina učite unazad engleski jezik konkretno? Od četvrtog osnovne i kroz gimnaziju. I sad nisam boravila duže od 2-3 meseca nigde na nijednom govornom području gde je engleski, osim kad ide turistički, ali da sam se služila. Služila sam se toliko da rezervišem hotel ili za neku komunikaciju u internu ili na nekom kongresu ili seminaru. Dobro, recite. Da li može nešto se nauči za 4 dana ili mora... Onaj ko je učio bar nešto na engleskog jezika ili ko uopšte nije učio ili ova deca koja idu u školu u 5. 6. ili 8. razred kojima je gramatika bauk, trebali bi definitivno da dođu na ovaj kurs koji jeste traje 4 dana, ali u ta 4 dana gramatika je skroz savladana. Znači u jednoj slici, imate gramatiku u jednoj slici ispred sebe i pogotovo ko ima fotografsko pamćenje i ko nema fotografsko pamćenje. Da, sve u slikama pa onda ide to mnogo lakše, tako je. Vi znate da imate varijantu i za obnavljanje, tako da neko ko nikad nije učio, njemu je baš i preporučljivo da obnavlja. Preporučljivo da dođe, sad posle što kaže, znači ja bih prvo preporučila da se dođe na ovaj kurs, da se osluša ta gramatika, pa posle mogu da idu po raznim školama gdje će raditi konverzaciju ili pošto nemaju mogućnost da idu na englesko govorno područje ko ima, ko nema, neko ima, neko nema, da pričaju, ali trebalo bi prvo da dođe na ovaj kurs, da osluša gramatiku. Hvala, Dubravka. Evo tu je vaša koleginica, je li tako? Dobro, doći će Jeca na red da vidimo kakvi su utisci o seminaru vaši. Vi ste ovde na obnavljanju, vi ste slušali sa prethodnom grupom, sa ćerkom, je li tako? Tanja, recite mi kako vama ovaj ceo sistem izgleda i šta biste vi to izdvojili u ovom načinu učenja u odnosu na dosadašnje sisteme koje ste prošli? Pa, ukratko bih rekla sve na jednom mestu, znači šema koja je jasna, razumljiva, precizna, potrebna je malo vežba, znači ono što je najvažnije da se dobije dobra informacija i jedna vežba kod kuće i to je to. Hvala najlepše.